Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu GTA 5. Ok ljudi, danas ima fiskima, tako da idemo krenuti. Ja vam dam ništa ne skočim. O, pardon, evo ga. Ok ljudi, tu je Bugatti, idemo sa Ne! Malo nisi osirisa, joj. Ok, ne! Idem osirisa. Tako. Ok ljudi, idemo ovog puta sa osirisom. Pa da vidimo šta ćemo raditi ovog puta. Ja sam vidio neki zadatak. Ja mislim da je bio zadatak shrink. Tako da idemo po taj zadatak. Evo ga, shrink. Znači ćemo ga. Ovako. Dakle, krenimo. Ok, idemo. Ok, ljudi, koga čujemo jako... Da, kako se da kažem, no dobro. O! O! Ej! Ok, ljudi. Evo, šta vas gleda? O! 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 Aj. Daj, tak si. Opa! O! Tu. Bravo. Trebamo sad još dati za ovom osirisu neki turbo, šta je? Šanse ljud malo. A! Ej, ne mogu da prođem! Uspio sam! Aj! Prospit ćeš mi cijelog osirisa, šta ti ovo nije tek novi auto. Šanse ljud malo, nije tek novi auto. Ludost. Baf retardiran. Opet se malo ljudi šalim, tako da...